tremo bez veze. To. Se videla matura patnika? Top, ti se razumiješ. To je videla sam, divno. Možda malo da ih dok nosiš, znaš, ja bih gozi malo deblje, da. Gdje ima kraće rukave? Za ruke. Nema. Top. Totalno. Ja sam je tražila, ovo ja sam kod Rijane videla ovo. Znaš, o... Da, ima spot ovaj, u ovome i bila sam oduševljena. I ona je ustala skine. Svaka je čast, majke mi. Take it. Ja, Lisa si Keva Džehova. A?